Bolo, dobro jutro, eto, znači, izašli smo napolje ispred filijale, nije, srećom nije hladno, probali smo unutra, ali eto, znači, nije išlo, sve je to stvar tehnike. Da ponovimo, dakle, tema za razgovor sa Suzanom Đorđević, portparolom filijale NSZ je obuka za deficitarna zanimanja. Mi smo o tome izveštavali, pustili smo juče o tome informaciju. Reč je o projektu, da kažemo, zajedničkom projektu filijale NSZ i gradske uprave. Suzani, želimo dobro jutro i da kažemo u čemu je reč. Dobro jutro. Reč je prvo o potpisanom sporazumu sa lokalnom samoupravom, gde filijala Pirot pruža stručnu podršku i tehničku podršku u selekciji kandidata koji bi se uključili na obuke za tržište rada. Reč je o obukama za kojima se osetila određena potreba, s obzirom da nemamo dovoljan broj kandidata iz oblasti koje ću naknadno pobrojati. Naime, reč je o obukama iz oblasti građevinarstva, tako da ćemo organizovati tri grupe po 10 polaznika za zidara, tesara i armirača. Zatim iz oblasti obrade metala, tako da imamo jednu obuku za 10 polaznika za zavarivače, reč je o tehnici MIG-MAG za zavarivanja. Obuka iz oblasti transporta, odnosno zaviljuškariste i obuka za rukovodca građevinskih mašina. I nabrojala bi među ovim obukama jeste i obuka za 30 šivača. Dakle, reč je o zanimanja kojih nema na evidenciji filijale, je li tako? Reč je o zanimanjima koje su deficitarne na tržištu i za kojima postoji potreba. Da, rok je do 23. odnosno do sutra da se prijave i uslove da budu na evidenciji filijale, da su u stvari nezaposlena lica. Kad, dakle, kreće obuka? Da napomenem da smo vi već unazad nedelju do 10 dana krenuli sa selekcijom kandidata, očekujući sporazum i očekujući potrebne aktivnosti. Žela sam da kažem da nije klasičan oglas, reč je samo o nekom pozivu, informaciji nezaposlenim licima i bitno je da su lica na evidenciji nezaposlenih. Potrebno je da imaju vozačku dozvolu B kategorije kada je reč o rukovodcima građevinskih mašina i viljuškaristima. Bitno je da su zainteresovani, što se potvrđuje zaključivanjem individualnog plana zapošljavanja sa nezaposlenim licima. Znači li to da će za njih kad završe obuku biti posla? S obzirom na najave poslodavaca za ovim kadrovima, očekujemo da ima posla. Možda ih na evidenciji, dakle, nema. Pomenuli ste šivač. Samo da dodam, ili ih nema u dovoljnoj meri, ili su njihova znanja zastarila, tako da je potrebno da dodatno se upute u određene poslove. I kad kreće obuka? Obuka kreće vrlo brzo, tako da mislim odličan je vremenski period, odnosno doba godine za ove obuke, s obzirom da računamo da su već sezonski poslovi pri kraju, tako da je poželjno da se iskoriste ovi kasni jesenji i rani zimski dani. I koliko će ona trajati? Trajeće zavisno od prirode same obuke, nekih meseci i po do dva. Hvala lepo. Eto, Boro, samo da dodam, Suzana je pomenula i tekstilce, 30 radnika će biti na obuci za tekstilne radnike. Mi smo nedavno o tome izveštavali iz firme Emi Roljo, koja je i na sajmu zapošljavanja, koji je nedavno održan u organizaciji filijale, iskazala potrebu za 250 novih radnika. Mi smo bili u novoj hali koja se adaptira. Eto, šanse i za tekstilne radnike u Pirotu. Toliko ovog jutra ispred filijale NSZ u Pirotu.